Skupili smo se ovde kao prijatelji dugogodišnji. Svi smo povezani u radu. Čeda pravi gusle, Željko pravi violine, a ja sam čovjek koji nabavlja drvo i sa Čedom već poslujem skoro 30 godina. Uzimam drvo od njega za muzičke instrumente koje izvozim u ceo svet. Što se tiče znanja, ono što sam ja znao, ja sam dopunio moje sopstveno znanje sa Čedinim znanjem, a ono što Čeda nije znao, on je dopunio sa mojim znanjem. Tako da Čeda u današnje vreme svoje instrumente bira od najboljih drveta. On zna tačno šta je bitno da bi drvo bilo najbolje i dalo najbolji zvuk. Što se tiče lakiranja, celu tehniku oko lakiranja instrumenta, jer jedan deo je taj ručni rad u kome je Čeda sam po sebi umetnik, ali nedostaje finale, a finale jeste lakiranje. Za lakiranje je uz prijateljske savete od našeg prijatelja Željka Franića, bravo, došao u situaciju da praktično njegovi Čedine gusle, pored lepote u radu, imaju i završni lak koji isto tako ne sprečava, ne umanjuje zvuk instrumenta koji ovaj Čeda napravi u samom instrumentu. A lak je nešto, služi za zaštitu drveta, da ne ulaze prljavština, da drvo bude zatvoreno, pore od drveta, i kao koža na ljudskom telu, i zbog toga mora da se lakira. Ali taj lak ne sme biti nikako toliko tvrd da praktično umanje zvuk instrumenta. Znači, on mora biti elastičan, ujedno i lep i transparentan. E, zato je najveću tajnu dao Željko Čedi da te gusle izgledaju i estetski jako dobro. Obojici, hvala, to je to. Zdravimo. Se sretali. Živjeli. Što više violina i gusala u našem narodu, živjeli, hvala. Hvala. Samo da dodam još jednu par rečenice, nazad kako smo se Čede i ja upoznali, pošto ja radim već 40 godina instrumenti i lakiranje. Njegov osnovno pitanje je bilo kako da prebrodi i tu zadnju stepenicu, jer instrument treba znati i završiti. I upravo smo tu i počeli saradnju pre mnogo godina. I naravno, Srđan je pričao malo o lakiranju, s tim što je to jako komplikovano i posao, i znanje, i poznavanje i hemije, i svih procesa. I to je sklop razno raznih smola, Čeda je to sada sve već savladao. I čuvam tajnu za sebe. Kao ne mora da se čuva tajna, ali samo vladaj to tim tajnama i ja ti želim uspešno lakiranje i sve najbolje u daljem radu. Zdravlja, sloge i hvala vam.